Nemaš ti, prijatelju, problem sa održavanjem koncentracije. Kad gledaš ovaj program, onda ti je koncentracija sve na visokom nivou. Znači, kad čitaš i gledaš i slušaš nešto što je pametno, onda ti je koncentracija na visokom nivou. Ako čitaš gluposti, onda ti je koncentracija slabija. Znači, nemaš ti problem sa koncentracijom, nego imaš problem što čitaš, gledaš, slušaš neke gluposti koje te ne zanimaju, koje ti neko nameće da moraš da radiš, da gledaš, da slušaš i onda te to ne zanima. Znači, ne trebaš da se baviš glupim stvarima i onda da misliš da ti koncentracija pada. Jel tako, kad gledaš ovaj program, nikad ti koncentracija ne pada? Tako, uvijek je zanimljivo. Uvijek je zanimljivo. Tako da nastavi da gledaš korisne programe i sve će biti okej.